Daćemo pesmu da naručimo. Majka Mujo šišala na struju. Na uju. Na struju. Ujo. Pa nema ujtica ovde, ovde su sve naše. Tako da, bit će majka Mujo šišala na struju. Ja bih pijan za ovo čubre, bre. Ovo, kaj se jaga, kura.
Gdje generalno u životu 73. Ime? Nemo trebao tako raditi. Prvo trebao poslije kresu da mu radi. Pa on ne bi ga svoj. Ej, nemojte se trebavati. Što? A ne, moj se jedi ga. Na njegov račun neći. Ne. To je jedi ga. Sad. Čemo se skoro zapisuje. To što je on izgubio opsadu jedi ga što mora naći ovo. Jebi ga. Ja se u životu nisam kladio. Ja ne znam da izgubio opsadu. Ne uvezi šišan je opet u životu. Šta se kladio, bre, pičete? Danas? Da? Šta se kladio? Ne. U životu se nikad ništa kladio. Ne moraš priznati ništa, ne moraš da priznaš. U redu, oprostit će ti. Oprostit će ti. Pa ne, jel kovac kada je šutne u glavu? Kad mi nije prepoznat. Prepoznat te prepoznat. I ljudi sam misli sad kad prođe tamo limanom, brate, pa kad ga navate, oni skinkedi. Ej, brate, aj nam opi. Kaže, ja ću mi špejka, ej. Te goza će to mi biti. Ne, samo iz vloga. Jer sam lepi. Gdje to je ušila, vidio. Ej, a ne sad ovo, vidi ovakvu glavu. Tom se... Ristulo mašino, brate. Nemo pa ovo da pravate, kakvi? Ja li malo moliti čupinove? Dobar, okreni me samo i nakon da čapi na polosku, brate. Ajde, dobro se rešenova. Ajde, ljudi, jednoće, sve stavim, mani se sve delo. Pa nije ovo stisnu se ovde. Možemo na radionice. Ovo je baro normalno, što je baro tako. Juka, da će leta, Daj, raz, samo zakljaš objektiv. Kad budeš teo da plašiš dete, ili ga pokaži. Dobar. Ako ne budu teli da jedu. Ako deca neće da jedu, sad će da ti oliči ka. Da vas ložiš. Da. A to malo bolje će ti biti, sad je toplo vreme, ovako. Nije vesel, nema, gari, meni kad se digne ili je kući, nije to ošišem bez glave, kod mene nema sredina. Da ću je obrijati kod ovaj kući. Ajmo da što ti radi, što sad je da se vjeti? Da. Stavi tamo. Hvala. Thank you.
Thank you.
Yeah, my God. Bye.